I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video nakon dugo vremena. E, Ovdje sa svojim drugom Amirom i danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Dakle, ovo trebala biti neka obična avantura, pa vidjet ćemo. Krenut ćemo kao svako normalan, tako da, eto. Napravit ćemo pickaxe, tu nađemo nama drva, ovaj, nađemo kamen, mislim, ili ti cobblestone. Zašto piše Nether Soul Oxus Twin Shadow Killer, ali dobro. Rekao da je bitno. Pa nije bitno, ajde. Kad ti kažeš da nije bitno, onda nije. Znači ovo bez nekih modova, jedno što ja samo koristim je Sodium kao, kao software op- optimizer i za shadere Iris. Tako da za bolji vizualni efekt. Ti si a već ušao je, jel? Mm. Dobro. Ja znam, čisto tako poletio, ali dobro, ajde. Dakle, to vam je taj shader za oblake, za sunce, za lišće, da se pomjera i eto. Evo, Amire, Reci. hej ti izađi da mi nađemo neku čistinu. Šta malo. Hajde požuri, ajde. Aha. Sada, mislio sam možda ljudi na neku normalnu kuću ili da nama izgradim nešto veliko, moderno, pa da imam do 100. dana. Plan sam bil da video budu od 20 do 30 minuta, možda čak i 15. I ne baš svaki dan. Ali dobro, ajde. Kako bude, bude. Jesi li izašao ti? Jesam. A nisi ti izašao. Jesam. Ti si ušao. O, ja sam i prošao kraj tebe i još do vode tamo. Leko. Ali vidim da si u pećini.
Nisi. Nis. A nemoj me lagat. A znam da me lažeš. Opa, dobro ima irona. 2 komada. Bez veze. Koz. Bez veze, onaj... Hajde, tam te mene u pećinu. Nisam u pećini. A kako nisi pećin, da nemoj pričat. Hajde da pogledaj, Jesse. Haj sad, ako ne budeš pećin, ja ne znam. Jel si tek sad izašao, jel? To je bio treatment sada. Hoće si ti ušao? Ajde. Znači nisi. Kako si tako ušao brzo, ja ne znam. Cool shader, yes. Aha. A ti pecaš, a? Mm. Hajde da mi nađemo neku finu čistinu. What? Bro, what are you talking about, man? Ajmo u planinu do tamo. Planinu. A ima... Mm. Hajmo. Smal, da mi živimo u planini. Samo ovu noć. Samo... Pa hajde. Stani. Dobra pećina. Možemo čak i sad. Uluti smo. Čekaj nam ovdje. Gdje treba će nam za krevet? Dakle... Koliko ovdje ima? Bilo... Dobro, hajde. Cool, treba se na cool. Našao sam ravnicu, ajmo reći. Našao sam selo. Sad, sad
Ja, du bist da. Uzmi drugu kuću. Top. Aha. Sada, gdje bismo mogli? Jesi Treba mi ti ovo ne. istražio već? Nisu. Što ima ovdje? Opa, Iron Leggings i 6 komada Iron otprilike, tako nešto. Ja sam našao kruh. I ja sam isto. Mazako. Ima ništa. Mogu se tako dostaviti na sve. Imaš ti i koliko ovoga Irona? 2 komada. 2 komada, pa dobro. Juh, je sad mrak. Pa dobro, nije puno. Ovi shaderi su baš ekstra. E pa, opet ovaj. 2 diamonda. Ovo nekako maleno se, ali Našao sam 2 diamonda. gdje? Ovdje u selu. I 2 iron pikeksa i još jedan leggings i sedla. Kako ekstra. Ovoga imaš. A još sela. Okej. Hoće naći. Dobro. Prema ništa. Eksploriš se kao da ovo ima nešto lud, nema apsolutno ništa. Ne znam što to je. Što ti misliš? Pa 16 2 preko 2 resursa. Nisu loš, nisu loš. To je bilo to za ovo selo, ja mislim da to nema. I uzmi sebi krevet, onaj da imaš. Mhm. Jebeno, hoće to vrati. Next time. Gdje ćemo sad? Pa, mogli bismo da sići dole, sad kaj vidim.
Kada siđemo dalje, onda možemo negdje izgraditi nešto. Ovdje na vrhu. Na vrhu, šta ja znam, Mm. pa nema ani drva baš. Lako je se ići dole. Pa i ti ide svaki put. Kor dole. Odeš jednom, nakupiš i ne moraš ići ono. Bolje ako smo uvijek tu. Evo je krugu. Evo ti bilo ovako uz more, uz rijeku šta mi reći. Može. Evo vodim sve. Vodim ko. Sad se crafting table, krevet i pisnicu. Izgleda mi ekstra. Dobro, dobro. Da. Imam i onaj rozi pojam isto. Uglavnom baš. Ja ću napraviti se vam Šta će si napraviti tamo? kuću. Tamo skroz. Ti sam imaš živjeti. Mhm. Da, da. Ovo je dobro. Ja, baš se napravim neki projekat za kuću. I to bi bio kraj za ovaj video. Ako vam se svidio, udarite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!